Reci mi kako se zoveš? Iva. Iva, jel ti se prvi put pala parica ovde u crkvi? Da, prvi put. Jesi srećna zbog toga? Pa da. Šta si poželela u novoj godini? Pa da imam mačku. Da imaš mačku? Da. Jel ti se veća želja ostvarila ili još nije? Još nije. Evo prilike i sada za Badnje veče da poželiš to isto. Važi.